Poslušajte sad šta ću da vam kažem. I razmislite malo. I razmislite malo pre nego što odgledate klip. Mnogo youtubera je počelo da me kopira. Može me sad kopira, kopira. Ja to želim da podijelim sa vama jer me to jako nervira. Šta je to čudno? Nervira. Ili ste sa mnom ili niste? Radi mentalno obolo, nikog nisam uvredio. To je meni fascinant. Moj svaki klip uđe u trending. Bože me sačuje. Bože me sačuje. Kako to radiš? Majstore, WTF, majstore. Pozdrav Šinte moj. Pozdrav Šinte, on vas zove svi njegovi Šinte. Vi hvatate pacove na ulici, a? Bože me sačuje. Bože me sačuje. Vi samo nastavite da kopirate, ja ću nastaviti da vas pozivam. I apsolutno me boli kurac. Ja ne znam šta je tu čudno. Bože me sačuje. Šta je tu čudno? Mnogo youtubera je počelo da me kopira. Bože me sačuje. Kopira. Ja to želim da podijelim sa vama jer me to jako nervira. Nervira. Ili ste sa mnom ili niste. Ili niste. Mnogo youtubera je počelo da me kopira. Kopira. Ja to želim da podijelim sa vama jer me to jako nervira. Šta je to čudno? Nervira. Ili ste sa mnom ili niste? Ili niste. Ili ste sa mnom ili niste? Ili niste. E, kad ste retarirani, sve ću da vas prozivam i boli me kurac. Ja ne znam šta je to čudno. Jel ja vas uvredim kad vam kažem vi nemate zube? Vi nemate mozak, vi nemate kurac. Vi nemate zube. Vi nemate mozak. Bože me sačuvaj. Ništa vi ne vrijedite. Vi nemate mozak. Bože me sačuvaj. Ovo je meni strašno, ovo je strašno. Ovo je jadno, strašno, ovo je jadno, strašno. Poslušajte sad šta ću da vam kažem. I razmislite malo. Mnogo youtubera je počelo da me kopira. Kopira. Ja to želim da podijelim sa vama jer me to jako nervira. Nervira. Ili ste sa mnom ili niste. Ili niste. Mnogo youtubera je počelo da me kopira. Bože me sačuj. Kopira. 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 Kopira.